čekajte, jel to znači da onda mi ne treba da sklanjamo decu od rasprave i svađe roditelja, dakle da oni treba da prisustvuju nekoj raspravi, da vide da je i to deo života i da roditelji treba i mogu da se raspravljaju? Da vas pitam nešto, Marija, šta vi mislite? Ili sklanjate? Jel vi možete da iskontrolišete trenutak kada ćete ući u raspravu sa partnerom? Ne možete, ali možete da uradite ovo što ste rekli, to ste dobro rekli. Ako krene da eskalira, tada je obaveza roditelja da pokuša da se zaustavi i da kaže hajde da probamo to da ostavimo za sutra. Ili da skloni dete. Ali da li možete u životu uvek da sve ostavite za sutra, moje pitanje? Nažalost, ne. Dakle, mi možemo da imamo želju da čuvamo našu decu, ali ja ne bih voljela da budem shvaćena pogrešno, ali to nije realno za očekivati. Mi samo možemo da se trudimo.